zašto nije profesionalan i zašto misli da je on drugačiji od drugih. Da, da, zašto misli da je tako je drugačiji? Ne znam, to ćemo da pitamo čim bude došao ovde. Da, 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 da. Ma da mislim da... Sa Pecom i Necom smo neke stvari rešili. Ja se nadam, stvarno volim da ovde dođu ljudi koji nisu često u radiju. I treba im dati šansu da se malo... Meni je to super, zato što i oni imaju svoju publiku. Naravno. I da kažu ono što ih muči, sad da li se mi šalimo s njima ili se zezamo, to je sad na njima. Tako da, biće to sve kej, da poželimo slušalcima i gledalcima mirno popodne, fino popodne, da uživaju na našem radiju i da nas slušaju, možda nešto izvuku, neku pouku, možda i mi naučimo nešto gledalce. Slušalci. Naravno, zašto da ne? Nema Zvezdana. Mislim da. Mislim da će nas uskoro pridružiti ili i da pođemo možda na... Pa ne znam, onda da zovemo sljedećeg gosta da ne bi samo ti i ja pričali. Tako je, da. Ne znamo čemu se radi. Pa možda nam se pridruži sljedeći gost, pa Zvezdan neka se u toku radi. Neka onda Zvezdan sačeka. A ja bih još jedan put da najavim da ćemo uskoro i da nek se pripreme za nekih 10-15 minuta ćemo imati ekskluzivno i specijalno uključenje iz tog etno sela. Molim naše reportere na terenu da budu spremni i uključit ćemo ih pa ćemo vidjeti što oni misle. Ništa, Zvezdane, očeš li doč? Šalili smo se ono malo pre, šta ti je? Ukoliko se Zvezdane priključi, evo ga. Evo ga. Wow, kako plašim da se vrate kad uđe ovako majke. Da, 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 opasno, opasno, nema šta. Dobar dan, Zvezdane, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Ja sam po sebi sam poseban kao i vi sami po sebi, a... Samo što sam bio u krevetu, pa dok sam stigao da se obučem. Namerno smo te digli. Pa dobro sad. Koleginice, preuzmite pacijenta. Pa, Zvezdane, za početak, stvarno mislim da si jedan od najomiljenijih zadrugara što se tiče ukućana, a boga mi i gledalca, što je jako bitna stvar, onako da kažem. I mislim da si sada na ovoj listi najobjektivnijih zadrugara što može... Tačnije broj jedan cijeli tako, ti, Mikica i Aleksandra Nikolić. I mislim da stvarno to dosta može da kaže o tome koliko si ti zapravo iskren. Jer kada si objektivan, a mnogo je teško biti u nekim situacijama, pogotovo kada imaš neke lične konflikte u kući, to nam može dosta toga reći o tome koliko si iskren i šta imaš ti da vam kažeš na tu temu. Da li si ponosan na sebe zato što si eto nakon 3 mjeseca? Ipak nije malo, to je nekih, hajde da kažem, 90 dana. Gdje su ljudi imali prilike da gledaju svu tvoju komunikaciju sa ljudima i čim su procijenili da si na prvom mjestu, zasluženo se apsolutno tu nalaziš. Što se mene tiče, ja zaista to smatram, kao i druge dvije osobe. Tako da, što imaš da nam kažeš o tome i da li si ponosa na sebe? Da, i samo da kažem Zvezdanovim roditeljima da na tromjeseću ima sve petice. Da, on je... Iz fizičkog ima trojku, popravit će. Da, da. Ali vladanje je pet. Obično je bilo obrnu. Vladanje pet. Jesi imao keca iz vladanja, molim te reći. Naravno, uvijek. Ja sam od trećeg počeo da imam trojke i dvojke. Što se tiče fizičkog, tu sam bio Vukovac uvijek. Tako da ove ostale stvari neću ni da spominjem. Bio sam dovoljno dobar da me pusti dalje. Što se tiče tog, pa nisam se, realno nisam se ni nadao kako se zove da će da me nešto, da će da me izglasaju kao najobjektivnije. Kao što je Miki ono već isto prokomentarisao, možda ja ne iznosim sve te stvari za crnim stolom, ali mislim da su tu ljudi, možda, mislim, verujem da su prepoznali van mog crnog stola, gde ja u stvari možda utičem na ljude ove mlađe i pokušao nekako te njihove probleme ublažim i objasnim neke stvari kroz koje sam ja prolazio i prošao. Tako da ne mogu ni ja za sebe da kažem za tim crnim stolom jesam objektivan koliko mogu, ali opet kažem ti, tu su mi neke stvari koje su stvarno neke, ne mogu da kažem, imamo sad imamo neke par tema nekih ozbiljnijih, ali što se tiče tema tih koje je ovo radio, uzeo, sakrio malo hrane ili da li je što, da Marković ovakav ili da li gleda njih ovako, tako da tu nešto nemam šta da komentarišem. Dok posle, obično sa njima sednem i ispričam se. Ja bih rekao da je Zvezdan, pored toga što su ga gledalci izabrali za najobjektivnijeg, da ima najviše strpljenja.
Da, jeste, jeste, definitivno. Mislim da ako budemo imali listu najstrpljivijih zadrugara, da će biti sigurno jedan od tri prva izglasana. Ali da, složila bih se s ovim što je rekao, on se dosta zadržava za stolom od tih komentara. I što, ali poslije stola, tačnije kad taj čuveni live za koji se ljudi čuvaju dosta u kući i spavaju do njega i generalno trude se na komentariš, onda dođu za stolom i čekaju da te neke stvari kažu ili započnu, moraju da znaju da upravo ovo što on radi je isto jedna jako bitna stvar, jer ljudi live nije samo tih 7 sati koliko smo za stolom ili možda 12 ukoliko imamo malo duže i dnevne emisije, nego live je 24 sata, samo se eto u tih par sati emituje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, a imamo i ostala 4 kanala na kojim su streamovi i oni prate svaki naš korak i svaku našu riječ pomno i zato i jesi izglasan, zato što se trudiš u svih 24 sata da upotpuniš ove ljude sa svojim komentarima. Ja bih da pitamo Zvezdana da nam on sad objasni, evo, neka dva pitanja, ako su to pitanja, pošto je tromesečje, neki generalni utisak, ne samo tvog učešća, nego generalno tvog viđenja cele ove ujdurme. I, na primjer, da nam kažeš, s obzirom da si izabran kao najobjektivniji i kao neko ko ima neku misiju, ja to bar tako vidim, na koga si do sada najviše imao uticaj, odnosno na koga... Da, eto to. Na koga sam najviše imao uticaja... U ponašanju... Da korigujem neku... Ko je najviše tvoje savjete? Valentina savjetuje. Da, pa dobro. Mislim, uticaja. Ne mogu kažem da sad... Ko je najviše onako primijenio tvoje savjete da došao i rekao ti, promijenila sam to i to... I da li ima efekta kod svih? Da, da, da. Pa ne znam, evo sad... U posljednje vreme mogu da kažem da sam pričao sa Sanjom, pa da je ona donekle sa njenim, sa Markom prihvatila neke stvari i sad da li je to, eto ona koja mi je nekako, znamo svi kakva je, deluje mi da se jako promenila što se tiče nekih stvari, naravno to nije moj uticaj glavni tu, ali dovoljno što je htjela da sluša i htjela non stop, mislim ne non stop, nego je htjela da sa mnom priča o tim nekim njenim stvarima i mislim to mi je nekako ono, ne mogu kažem kao neka najveća pobjeda ili nešto, pošto od starta je onako bila nekako polu agresivna, onako kakva je ona, kako ume da bude, ona je to posle govorila da je to zbog Mikija ili naših nekih ne znam šta, ali da se ona najviše promenila prema meni, tako, eto to mogu da kažem, da se najviše na ovaj neko njeno mišljenje o meni i tako neke stvari. Da, a da li misliš da je malo spustila loptu, da kažem, u komentarima, možda i sa ostalim zadrugarima, da sad malo više bira riječi, da je te i tu možda poslušala, ne samo prema tebi, nego ja opet kažem, ljude. Ja opet kažem, verovatno tu Marko ima najveći uticaj, a sad do... Mislim da želi da me posluša, sad da li je to želi da me posluša što je u ovakvoj situaciji ili ne, ali gledam nju kao tvrd orah od prošle godine i od ove, pa da, eto, mogu da kažem, iako se ne družim sa njom, više pričam s Markom, ali eto, posle tog izvinjenja i nekog koje mi je rekla kad je imala neko izlaganje, gdje mi je i rekla promenit ću se, vidjet ću, ja sam rekao ako se promeniš i budeš kako si rekla, rado ću nastaviti da pričam s tobom i da ti izađem u susretu za tako neke stvari. E sad, što se tiče ostalih isto stvarno ukućena, to je sve nešto. Ja ne mogu da kažem da je sad... Ja neću da te pitam za Valentino, zašto smo to ne pričali. Da, ali kažem, generalno i kod svih ostalih učesnika, jednostavno kad se desi... Ali ima kod nje promjena, izvini što te prekidam, ima kod nje promjena, ali ja nisam siguran da li ima, kako se kaže, da li je to na duži vremenski period, dugi stav. Da, i hoćeš ti ima promjena, misliš, slušat ćete 2 sata i... Pa, otprilike. Ali ne, što se tiče nje, stvarno mi nije jasna da li to nešto, da li ona to neki, da kao buntovnik neki, da to jednostavno ne može da izdrži ili takvo je dete, pa jednostavno ne može da bi progovorila pošto po to, iako ona zna da nema razloga za te neke stvari, ali dobro, mislim. Mi je znamo ovdje 3 mjeseca, ne znam kako je živjela, kako je vaspitana, kako je sve to išlo, da bi mogo sad nešto dublje to da govorim o tome, ali što ti kažeš, ume da bude 2 dana dobro dok opet se nešto ne desi. Mnogo je zlatiželjna, mnogo gura
nos u te stvari, u tuđe stvari, gdje ne bi imala razloga da prokomentariše, eto, ona mora to da kaže i tu otprilike nastaju neki ti njeni problemi. Da. E, imam sad još jedno pitanje. Ja volim da analiziram stvari, to mi je onako... To mi je poznato. Da. Pogotovo ako su brojke u pitanju. Ne samo to. Tabelu nisam dva dana rekao, izvinjavam se i gledaocima, naročito se izvinjavam za drugarima, znam da su sad ona, sad su svi mirni tu gdje je posljednja tabela, na kom su mjestu sad onako gledaju tu da ostanu. Rade na tome da održe svoju poziciju. Da, a verujem da i gledaoci žele da čuju moju tabelu, reći uskoro. Mene zanima ovo kod Zvezdana. Postoje ljudi kojima nisi posvetio svoju pažnju. E sad, da. Postoje. Ne možda mi kažeš da nema. Da, nego e, sad, pitanje je, šatno se po glavi. Da li ti nisi prepoznao da treba možda da im daš savjet kao stariji i iskusniji, da postoji druga mogućnost da oni nisu željeli tvoje mišljenje, što znači da te ne cene ili ne cene tvoje mišljenje, jer je evidentno i očigledno da si osoba koja najviše daje savjete, pogotovo mlađima. Da li su ti ljudi s kojima nemaš tako blizak kontakt drugačiji u tvojoj glavi? Da li drugačije mišljenje imaš njima? Ne, ali evo sad pokušavam kako se zove da setim da li... Evo, na primjer, sad mi je palo na pamet, mislim, možda grešim. Da, možda grešim, ti me ispravi. Na primjer, Milici nisi dao neke savjete. Milici? Jel jesi, grešim? Milicom sam dva mjeseca oko Marka Markovića. Evo, ja moram isto da sumješam. Ja dok sam bila vani, Milici je zaista savjetovao, pogotovo kad Milica je bilo oko biti Marka Markovića. Milica će biti gost sljedeći, neka se pripremi, znači, ona... baš onako učestalo ono što sam ja mogla, ja imala prilike da vidim. Ja ću ti kažem, mislim da ja, lično, čak i za Tamaris i za Đoganija sam u par puta u prolazu, ne, nisam nešto zasedao puno, ali sam mu rekao, na primjer, da ne treba za lajvom da je psuje, da ne treba da prlje veš da izbacuju od prvih svađa. Čak sam i to rekao, eto nekako, iako nisam sa njima imao nikakvu komunikaciju pre toga na zdravo, mislim da sam i tu sad zbunio si me, nisam me zbunio, nego evo sad pokušavam da... Ne, dobro, više, ja sam pogrešio. Naprimjer, ne računajući stare za drugare, da sklonimo stare za drugare, od ovih novih ja stvarno ne znam da li možda je to sa slađom, nisam eto... Pa dobro, onda je posebno slučaj, njoj Bog ne može da pomogne. Ne, ali nisam imao neku temu sa njom da bi... da je ona, kako se zove, imala ne znam šta, da bi mogo da... Slađa možda... je uvijek srećna, tako da s njom ne možeš da imaš neki... Da, ona nema u prevodu možda, 5% ili petoro ljudi, kako se zove, u kući kojim ja nisam prišao, što ne znači da ne bi prišao, da nešto sam vidio nju uplakanu, da je nešto pa ovako, da bi ja... Nije se našla neka situacija u kojoj bi prosto bi tako drago, naravno. Da bi krenuo da je pitao šta ti je, tako da što s toga tiče, jako je malo ljudi s kojima nisam pričao. Da, naravno, sa nekima manje, sa nekima više. To Milica, Anita i to dok je još bila, eto, možda sam manje... sa Arnom Spasović pričao o tim dešavanjima. Ali si nadoknadio sad. Pa dobro, sada, ne, a da, sad se previše se šalim nego što pričam da te neke ozbiljne stvari, da, ali taj četvorovogo što je bio, stvarno sam bio tu i Milici i Aniti, što je najgore, ono, da ne kažem i jedno i drugo, i sam savjetovao, ali to nije ni što moglo se savjetuje, pogotovo Aniti, ona je imala neku misiju, Milica mi je tu nekako, E, da ne zvučimo previše ozbiljno, gledoci će da pobegnu, možda otko znam ja tako tri puta. Ja sam ozbiljan čovjek. Znaš, i da previše analiziramo i filozofiramo se. Greko kaže, gleda napolje, vidio je šta ovaj priča i ova Anđela, šta li... Pogotovo za mene, ajde. Ne voli još Zvezdana da on filozofira, pa, dobro, da ne promene kanal ljudi, ali neće. Onda se postavlja pitanje, to jest nameće se da... Mogu ti odgovoriti samo na ono, da i ovi ljudi na koje si ti rekao da možda ne žele ili ne znam šta, ja bi opet prišao tim ljudima i opet bi dao neki svoj savjet, jer mislim da imam pravo, imam kredibilitet što se toga tiče. Te se pitam, je li vidiš uspjeh kod nekog od njih? Pa ne znam, pa vidi. Da, mislim da sam... Na primjer? Pa pričao sam, ja sam na primjer i sa Aleksandrom Dragićem dosta puta pričao, ona mi je prilazila devojčica, dok su oni imali te neke, kako se zove, trzavice, vidim da su sa u zadnje vreme jako dobri. Tako da sad ja ne mogu da znam da li je to baš moje uticalo, ali je dovoljno uticalo oni da... Oni nisu toliko ni... Da su, pa ne, oni dobro, ona nije... Oni nije izlazio iz kreveta, to je da, pre toga, dok je ona ulazila u vezu s njim, dok nije, on je nešto tu isto bio onako tvrd na tome i tako dalje, gdje je opet devojčica koja, nekako,
bila tužna, prilazila mi je onako, pita me šta radim, meni je sve jasno šta trebam da pričam, tako da... A ne računajući njih? Pa ne računajući njih, kod koga? Pa znaš kako Ivane... Dobro, evo, ne, bar gde vidiš napredak, ne kažem, ti sad, ne znam... Da, ne, pa... Mesija, pa si ti sad došao na zemlju i... Pa ima kod par, eto, sad ja, ono, nisam baš na taj način razmišljao i... Mislim da konstruktivno to nešto deluje i mislim da žele da me poslušaju sad. Da li oni opet, kažem ti, koliko oni usvoje to sve što im ja kažem, ali moje je da im kažem i da im pomognem. Sad ostalo, naravno, što je to, tu sam im na raspolaganju i ostaću do kraja i takav ću biti do kraja. Dobro, izvini Zvezdane, ostaješ sa nama, da ispuštujemo i za drugare sa još nekim pesama. Imamo, bit ćeš tu, čućeš i uključenje sa terena. Ja ću najaviti sljedeću pesmu, Dobro jutro od Bore Čorbe, verujem da Zvezdan da, zna koja je pesma. A ja ću kažem da to je moj kraj, Bora je tu negdje iz mog kraja i drago mi je što je odatle. Bora je moj inače pesma, prijatelj. U pesmi se pominje moj kraj Tašmajdan. Pozdrav za Boru, legend. Da, pozdrav i za sve naše drugare, imamo zajednički Zvezdan i ja sa Taša. I ta pesma me uvijek podsjeti, pošto ja često tamo šetam, a i sad sa svojim psom i sa svojom devojkom koja me ostavila. Ali bez cigara, nije me ostavila ovako. Pa dobro, to je neki vidost. I to je nešto. Znaš kako mi je lepo kad čujem tu pesmu, a ja sam svaki dan tu šetan. Kako ne? Podsjeća me na moje prvo matursko večer, ono između osnovne i srednje škole, kad sam nosio Ripley kajš, Ripley farmerke i Diesel košulju. I napio se u hotelu Taš. Je bio metalni kajš? Pa naravno. I Air Max dvojka. I napio sam se kod svinje, imao sam devojku u koju sam bio zaljubljen i onda smo ostali na Tašu celu noć, ono... Misliš tim jutarnjim? Da. I sad slušaj pesmu. Kad ide pesma. I sad slušaj pesmu. Znam, ne moram da... Idemo na pesmu. Ajde.